Ma može da se prođe. Ovdje piše 5+. Da. Da sad stavimo. Ne vidimo šta je na skazu, da li imamo Yeah.
Ferească? Gorni put. Da, da, ovdje je pauza za peruku. Jer je ručak ili marendu ili uzimno što kako. Thank you.
verdad, en los huevos, ¿no? No dali ima vode. A ide, ide. Opas. Hladite malo noge, bre. Naslikam te. Samo prav. Samo prav. Ja po sredini prošli. Po vodi.
omladina može i prečiti. Pa može, evo. Najsigurnije put. Da, to je samo za omladinu. Ne znam, sve na premak, mehanički na premak.